Evo svi. Ovo su predatori koji su došli i drugo vozilo koje je zapisano. Isto predatori. Evo, pun auto. Jedni sa stanice. A što se krijete kad dobacujete ženama seksističke komentare? A junaci? Od koga se krijete? A što da nije sramota, a? Majke, sestre, jel imate? Jel imate majke i sestre? Evo ga još jedan. Ovi su dobacivali ispred tehničke škole večeras. Oko 12 sati. Ženama seksistički komentare. Gde su morali ispred policije. Policija iz drugog pokušaja ih je privela. Evo, ovo je slika na auto od strane djevojaka. I kažu da je bilo 2 auta predatora. Evo su predatori. Dobro reći, izvolite. Evo su predatori tu. Idi sad. Moje pravo. Idi, nemaš pravo ti. Moje pravo. Ne gurajte me. Ej, idi. Evo predatori. Mi smo završili sve. Idi. Ne guraj me. Alo, Ne gurajte me. idi u kolo. Gde da idem u kolo? Idi bre, bože te. Čije kolo? Evo su predatori. To su predatori. Što zoveš predator ti? Predatori, seksualni predatori. Zašto Ko to? ti rekao Zato što to? su Ko ti rekao to? seksualno Ko ti rekao uznemiravali to? devojke. Ko ti rekao Koji su to? mi se sad javili. Ko ti rekao? Ne kažete da nije bilo Ti si bio tebe. tu, ko ti rekao? Evo svi. Makni. Kako pićeš ovaj telefon? Čekaj s mene. Vide se, Šta radiš? vide se. Uđi unutra. Vidi se, upali mi telefon da upali. Sutra da se žališ. Upali mi lampu da nađem telefon. Izađi da... Pa kako da izađem kad mi o Da ti telefonu? nađemo mi, hajde. Nećeš da mi nađeš ti jer ćeš ti da mi ga uzmeš. Ja da ti uzmem tvoj telefon. Nećeš ti, on će da mi uzme. Neće, ni on ne sme da ti uzme, ništa. To je tvoje... Čekaj da nađe. Će da ide. Stani malo. Samo malo. Naći ćeš telefon. Kako bre, fizički da me napadne tvoj radnik ispred mene? Ej, fizički, nemoj tako da te A kako mi nisi? Uđem reći, hajde, možda ideš, hajde. Kako mi Molim čatov fina. Hajde, ti nemoj da te ne čatov. Fizički mi napadaš? God izradi. Ti me fizički napadaš. Ne možeš Fizički mi snimaš napadaš. ništa. Ostavi A fizički mi napadaš? Niko te ne Moraš da me napada, braniš slobodno od možda njega. ideš. Branim te dosta, niko te ne brani, ti praviš grešku sam, idi slobodno. Nemoj tako da radiš. Vide ćeš. Sad, slušaj ti mene sad. Na oči ti. Ti ne znaš ko sam ja. A ko si ti znam. Ko kad si bio dete. Kad si bio dete znam tebe. Ti si bio u zatvor što si slomio staklo albansko kolo. Nije tačno. Nije tačno. U suti bi, ja sam te vozio. Od tad ja ti poznajem. Slušaj mene. Samo ako šalješ nešto u Facebook, nešto. Da praviš ti neki glumac. Vidjet ćeš ko se nađe. Privatno. Vi meni praktično. Privatno. Ne, ubićeš službeno. Službeno, da. Ubićeš me? Da, Da, Ti rekao si pita da, sam ubićeš me. Nije rekao biti Ove to devojke nikad. nije uzali uopšte. Uđi unutra, Boga Ove ti, devojke ajde. nije uzali I ništa, ne a snimaj ti sad. ništa, ajde.